Veter seč, veter duva kao lud, a ne da se smeje, mama kaže, on se cud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme, seje, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje, neka mu je srećan put kada cveće veje. Vetar seč, vetar duva kao lud, a ne da se smeje, mama kaže, on sad sud putem cveće veje. Dograbio semenje sa levade zelene i nosi po zraku, raspakao balonče žutome maslačku, bukama je otalo sino crino seme, se levade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje, neka mu je srećan put kada cveće veje. Vetar sejač, vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslaču. Bulkama je oteo sitno crno seme, seje, livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kad cveće veje. Vetar sejač, vetar duva kao lud, a ne da se smeje, mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku, bulkama je oteo sitno crno semenje, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje, neka mu je srećan put kratka cveće veje. Vetar seč, Mira Alečković. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. No grabio semenje sa livade zelene, nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje, livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje. Vetar sejač, vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje. Vetar sejač, vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje, livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje, neka mu je srećan put kada cveće veje. Vetar seč, vetar duva kao lud, a ne da se smeje.
Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome na slačku. Bulkama je oteo sitno crno seme, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje, neka mu je srećan put kada cveće veje. Vetar seč, vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje. Mira Alečković, vetar sejač. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio seme sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje. Vetar sejač. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje. Vetar sejač, vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje. Stop. Vetar sejač. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje. Vetar sejač. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku.
Raspuko balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje, seje, livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kad cveće veje. Vetar sejač. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje, seje, livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje. Vetar sejač. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutom je maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme, seje, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje. Vetar sejač, vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on se svud putem cveće seje. Dograbio seme sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće velje. Vetar sejač. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on se svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme, seje, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje. Mira Alečković, vetar sejač. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kad cveće veje. Vetar sejač. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje, seje, livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Nek mu je srećan put kad cveće veje.